Pozdrav svim ljudi, evo nas u novom klipu, a sa vama je Silverboy. Ljudi, evo nas u dobro poznatoj igrici Game Me i sad ćemo da igramo, ajde Gravity Ninja, da probamo da oborimo nečiji skor. Moje je 66. Čujemo. To je izbor. Ajde bar malo se čuje. Idemo sad. Opa. Sljedeći put, ako hoćete, mogu da snimim challenge sa Game Me, sa mojim drugarom Veljkom ili Strahinom, vidite. Sve usmem. Ajde, bar da stignemo do 10, nema priče. Dobro je. Treba da uključim kefal. Tu ne palim često, pa za bagove. Prešao sam se skoro. Ajde što. 99! Odno mi je jefa. Da nastavimo mi čekaj. Aj nešto drugo ću da idem sad. Da izađem pa da uđem u neku meni poznatu igru da bi mogo. Karate Kid. To, ne znam, to je meni malo teško. Ali probat ću da napravim što veći skor. 15. Da li me neko zbeza? 5. U šta sam ušao? U šta? Da, napokon. 17. Dobro, 20. 23 je... Eto svaki put se zajebim. Polako. Diši. Ne mogu da dišem ako gubim. Ova igra nije za mene. Aj neku drugu da probam. Pošto sam čista naučena. Ajde, kubu. To mi je rekord. Celih 6. Kao što sam mislio čekati. Tako. Sačekamo malo. Tako. Da ću si preći skor. A ne. Čak si mi manji. Opa. Šest. 9. Je, prešao sam skor. Mislim svoj skor. I nečiji. I Pavletov. Ne znam ko je Pavlo i ne zanimam. Ja sam se ulogao preko Facebooka zato... Ajde nas, odigram još 2 puti, tu završavam ovaj game od strane Game Me-a. Ne mogu, previše napreže moj mozak. Da. Čekaj, da probamo, nikad nisam igrao. Šta li je to za... Sad kad su svi bolji od mene, brate, ono... Mnogo skoro. Aha, to treba da pomera.
Koja sam ja budala. Ajde opet. Ajde sad do 20, mislim do 10, ajde. Prvo do 10, posle sve drugo. Ja mislim sad robot kao treba da zaobilazi ova čuda. Kako crko robot. 7. Nažalost. 9. Mora pređem 9. Ajde 10 ću najmanje. Kao tutorial. I sporo. I kad se završi tutorial brzo. Tako. Ide. Skoncentriši se. Moram da budem pre ovog zubim. Šta sam uradio, ovo nije mi jasno. Nemam veze, bar sam do 8 stigla. Čekaj, ne tako. Ne mogu sad da ga otvorim. Aj sad ovako. Bože. Brate. Zašto mora ovako teško da bude? Kad ne mogu da uključim mozak, to ti. 6 minuta snimam. Inače, izlazi epizoda Factionsa za jedno 3 sata. Na Second Life serveru. Taj server će biti u descriptionu. Obavezno pogledajte. Tu pričam, to jest pokazujem moj home i pričam vam nešto o serveru. A sad da pređem svoj rekord koji je 12. Dok pričam, bolje uključujem mozak. What the fuck? Aliluja, vrat. Moram sad da pređem 13. Ajde. Crko robot. Udari u zid. Živote, ostati ti dužan. Svi pevaju, samo robot tužan. 7 minuta snimam. To je malo mnogo za gay me epizodu. Gledaj šta sam uradio. Dobro, ajde da probam još neku igru. Pošto samo sam zapeo ovu. Čekaj, ovo mi se sviđa. Gledaj šta su. U 4000 ušli. Idemo sad. Mi smo motorista. I treba da radimo battle flipove. I sad, opa. I nisam uspio. Pokusam kao majmun. Ček sad, idemo. Sad, zakret. Preživao sam. Tu neću da radim battle. Brate mili. Stvarno nije fair. Mora si pređem skoro. Koja je 2000 i... To je 3200. Idemo. Znate kako sam glupo crkao. Znam da vam je smor. Jedva čekate da se završi epizoda. Ajde sad. Opa. Koliko sad? Ušao sam u 5000, jej. Inače na ovo šiljasto bušite gumu. Pošto sam to ukusio zato što sam udario u to.
I 6600. Je, sad sam. Šta sam iskinuo? 4, 5. I sad sam... Prvi sam to. Ajde sad još ovo. I sad ih iskidam. Inače nema ništa toga. Što sam nučna. I hajde lopta. Bum. Gledaj. Udarim u glavu lopta. Idemo sad. Bam. Gdje ideš s nogu? Ja je glup, brate. Glava. Gospodin. Noga. Tako. U ovoj igri se radi da morate sigurno date kad lopta uđe u ovaj kružić da stisne se te dole, ali pošto ja ne mogu to da postignem. Ne pratim dovoljno loptu dobro. Gle. 11. Meni je 24 skoro. Udarimo loptu u glavu. Nema veze, nećemo ovdje igramo zato što je preteško. Mislim, nije preteško, ali što bi se mučio? Šta je? Da pogledamo šta je ovo. Da imam basketboj. Basketboj, silverboj. Ajde još ovu igru će da odigramo i to je to. Pošto... Aha, ovako. I koš. 1. Kakvu afrofrizuru ima. I ispade. Znači 1. Zapamtite ljudi, 1. Koliko je njima? Najviše 3. A to je trenutno 3. I ovako. To je to centriranje. Centriranje, šut, koš, gotovo. Ovo je previše. Tako. To je to. 2. Što tapka loptu uradi? Ništa. 2. I sad sam drugi. Čekaj, koliko? 3. Morat ću sad da prestignem ovoga i to je to. Što se tiče ovog videa, samo da dođem do 3. Do te legendarne brojke. Dok mi sedi, to je... Gleša sam. Sad moram... Znači, koliko je to malo? 3 poena. I... 0. Polako. Ajde, smiri se. Polako. Koš. Dobre, 3 poena. Ajde, sad još jedan, samo da ga ne failam. Još 3 poena. Sad ću budem najbolji. Iako ima samo 3 igrača. 1 poen, okej. Ovo je neka jaka trojka. Ne. Ovo što je. Dobro je. Dobar sam. 7. I mislim da je to što se tiče ovog videa. Vidimo u sljedećem i pozdrav!